mijenjao prošle godine. A mijenjao jest već dva puta i šta si? Znam, ja sam državno bila prošle godine zbog toga. Znaš da ja to? Prvo me radite opet za oglobima. Mijenjam oglobe i isto. Ne možeš boda, lupno životno znači ne znam 6, 9. Manja skala nego... Odradi, ovo je ona, ali gledaj. Bilo su tri lijepa kružna i nema boda. Bilo su tri glave, to su bodove. Dobro, glave samo, vidim, kad budemo ovdje samo glave. Da, da. Čemu je dođi dio... Mi smo ovdje pradili, gledajte sam zbog tebe. Da, ona tetička fakat je mazno tri puta. Da, gledaj sad, gledaj. Ne šest, mene dalje od šest. Dobro da pikljeve prvi udarac. Ne, ali čisto jako... A baš prođe, baš je prođe, baš je prođe. Ovo je baš čista školska priča. Da,